Dragi prijatelji, dobroveče. Čast mi je da vam se večeras obratim u ovoj istoj sali u kojoj smo pre 20 godina čuli da je Pirot prokleta avlija. A sada sa ponosom možemo reći da Pirot jeste dobro mesto za život, zahvaljujući gradonačelniku Vladanu Vasiću, predsedniku Aleksandru Vučiću, koji se bori za svaki deo Srbije, za svaki grad, opštinu, selo, za svakog čoveka. Srbija i Pirot su na dobrom putu, putu napretka. I o rezultatima ne mora mnogo da govorim, jer gde god da se osvrnemo, vidimo promene. U svakoj oblasti, u svakom delu. Drugi su samo obećavali, mi smo radili i gradili. Kada se bilo ko od nas seti kako je neki deo Srbije ili našeg grada izgledao pre 5, 10 ili 15 godina i kako izgleda sada, vrlo su mu jasni rezultati marljivog rada i posvećenosti. Borili smo se i uspeli smo da od Pirota napravimo mali, modern, evropski grad. Mnogo je urađeno i u našem gradu i u celoj Srbiji. Ali moramo da radimo još više, kako bi svaki čovek imao još bolji kvalitet života. Sada smo na prekretnici. Ili nastavljamo ozbiljno, pametno i hrabro, sa velikim, ali realnim planovima koji ima samo Srpska napredna stranka. Ili se vraćamo u prošlost, u vreme propadanja i razaranja svega onoga što smo zajedno postigli. Zato su ovi izbori istorijski važni. Glasom za liste pod rednim brojem 1 glasamo za jaku i prosperitetnu Srbiju. Glasamo za Srbiju koja raste i razvija se. Glasamo za Srbiju koja se gradi. Glasamo za Srbiju koja će u 2027. godini imati prosečnu platu od 1400 evra, prosečnu penziju od 650 evra i minimalnu zaradu takođe od 650 evra. I kao što znate, sve što smo obećali, sve smo ispunili. Tako ćemo ispuniti i ovo. Sa konkretnim rezultatima izlazimo pred građane. I zato imamo legitimitet da obećamo još mnogo više. Prošli smo ogroman put, ali nismo uradili sve. Potrebno nam je još mnogo novih koloseka kojima ćemo stizati sve dalje. Ali moramo da ostavimo trag jake, nezavisne i složne Srbije. Srbije koja poštuje prošlost, ali koja gleda samo u budućnost. Izbori nisu igra i zato moramo pametno da biramo. Na osnovu dela, odgovornosti, ozbiljnosti i posvećenosti. Zato moramo da biramo ljude koji nas vode u stabilnu, a ne u neizvesnu budućnost. Znamo da ni Pirot ni Srbija neće protiv sebe. Hoćemo napred, hoćemo da brinemo o deci i o njihovoj deci. O sigurnosti, o budućnosti, zato hoćemo pobedu! Hoćemo da svi zajedno ovako slavimo 17. uveče. Za život Pirota, za život Srbije. Da ih pobedimo ubedljivije sve zajedno nego ikada ranije. I Pirot i Srbiju, svi zajedno ovako složno timski, jer ljudi su naša snaga. Zato Pirot ne sme da stane, Srbija ne sme da stane. Sve najbolje vama i vašim porodicama i da slavimo najveću pobedu u nedelju. Neka živi naš Pirot, neka živi naša Srbija.